Veseli okreti i kretanje zaustaviše se u jednom trenu. Ali ne zato što je Nix želeo da stane, već zato što nije mogao napred. Zbog čega nije mogao, ni njemu nije bilo baš najjasnije. Pred sobom nije video ništa, ali kada bi pokušao da krene napred, osjećao je nešto nalik zidu. 100 mušarenih linija, šta se ovo dešava? Bio je toliko zbunjen da mu je ocija i bez prestanka menjao boju. Postao bi plav kada razmišlja, crven kada se osjeti ljutito, zelen kada se obraduje jer pomisli da mu je sve jasno, pa ponovo crven jer nije zaista shvatio. I tako u krug. Ali koje god boje bio, njegov sjaj nije uspeo da osvetli to što se našlo na njegovom putu. Kada već nije mogao videti, odlučio je da uradi ono što može. Da opipa, obiđe oko toga nečega i tako shvati bar koliko je to široko, veliko, visoko, dugačko. Tako je Nix krenuo da istražuje, nazovimo nevidljivka. To je, verujte mi, potrajalo. I ko zna još koliko bi dugo da iz daljine nije čuo Daničin zov. To je sigurno Danica. Dugo sam već odsutan pa se možda zabrinula. Moram nazad do nje. Ali nevidljivko, neću te zaboraviti. Uskoro se vraćam. Nadam se sa nečim što će mi pomoći da te i vidim. Uputio se nazad ka Danici. Mada ovog puta ne tako brzi poletan. Kako mi je odjednom teško da koračam. A ni pogled mi nije tako jasan. Morat ću ipak malo da... Nije uspeo da završi rečenicu, već je zaspao. Dok je on odmarao, linije unutar njega su radile sasvim suprotno. Nešto ih je uzdrmalo i nateralo na akciju. Crvene, pomalo mrgudaste linije, prve progovoriše. Hej, vi žute, vama verovatno ne smeta, što se za nas ne bi moglo reći. Vaš ocija je toliko jak da nam je teško gledati. Zatim su se zelene nadovezale. Da, složile bismo se sa vama. U redu je sijati, ali ne baš toliko. Žute su odgovorile. Zapravo nam je drago što ste to primetile, jer time pokušavamo nešto. Ne sijemo tek tako uzalud. Zašto su žute linije toliko zasijale? I kako se nastavio razgovor među njima, saznaćete u sljedećoj priči. A do tada, laku noć, lepo sanjajte.